Kažite mi, koga biste od poznatih ličnosti u Srbiji voljeli da vidite kao ulozi Deda Mraza? Pa mislim da u sadašnjoj vladi ima i dosta. Mislim da su krenuli nešto pametno. E sad, svaki ko učestvuje u ovim akcijama za obnavljanje puteva, za obdaništa, bolnice i tako dalje, mislim da bi imalo smisla. Nije bitno sad imena govoriti, ali mislim da bilo ko od njih bi mogao. Ali imate vi neku novogodišnju želju koju biste posebno želeli da vam ostvare? Moja novogodišnja želja je da se približimo Evropi i da mlade što više školujemo. I da sve mlade slobodno pustimo da idu van, jer oni su veliki Srbi ovde, a kad odu van još su veći Srbi. I svi žele Srbiji najbolje. A kog tipa poklon, šta da ti donesi? Pa bilo šta. Ti pada nešto napravo? A trenutno ništa. Da završim rok uspešno, to mi je najveća želja. Ispit. Pa voljela bih da mi donese neku lepu maskicu za iPhone. Ne, ja sam, meni se sve želje ispunjene. I to je lepo. Hvala. Srećni praznici, prijatno. Nebojša Glogovac. A zbog čega? Pa zato što je moj omiljeni glumac. Joj, pa neku crnu torbu. Jer ti to treba za novu godinu? Da. I još neku nešto? Neku malo, onako kožnu, pa možda neki nakit. Ne znam, nekih od glumaca. Ne bi sigurno od pjevača i od sarleta. Znači neki od poznatih glumaca. Znamiješ, nažalost, i stari glumci, recimo Bata Živojinović, pa evo pjevač, recimo Cune Gojković, znamiješ, ti ih više nema, to je sad sve u neki šund se pretvorilo i, znači, evo, te ličnosti mi želim. Pa da mi donese sreću, da donese blagostanje, da donese bolji standard, da donese veća primanja, da, znači, srećnu život, srećnu budućnost, neki... Znači, u čoveku da se razvije neko osjećaj iščekivanja nečega boljega, a ne samo praćenje postojećeg stanja i gledanje kako u nekom sivilu se nastavlja i iščekivati nešto bolje treba, u tom smislu. Pa ne znam, sad nemam nijednog najdržeg, ne slušam toliko ne... Ovako kad bi lupio, ne znam, možda... Tom Cruise ili tako nešto. A šta bi volio da ti donese? Ne znam. Ne znam ni otprilike. Možda... neko oružje, dakle, pošto on voli već. Pošto mi taj omenjen film je moguća misija, pa zato. Pa ne znam, Saša Kovačević, na primer. Ne znam, neka bude nešto skromno. Ne znam, malo nešto što bi me onako oduševilo jako. Dobro. A ti šta bi volela? I od koga? Pa možda Sali iz Tropico Benda. Ali isto, ne znam šta. Ne pa da mi ništa na pamet sva. Pogodiš mi pičamu. Ili neki poljubac ili pesmu da ti posveti, na primjer. Dobro, nema na poljubac. Može pesma. A novogodišnje želje generalno vaše koje su? Zdravlja, sreće, ljubavi, a pare će doći same. Hvala tebi. Pa isto zdravlje pre svega, sve ostalo će samo doći. Hvala devojke. Hvala puno. Ćao. Hvala bi Miroslav Ilić. A ne treba meni, ne pokloni deci, ne pokloni mojima. Sirotinju, to meni ne treba, ja sam bogat čas. Ja se bavim kuvalitar i rado učestvuju svi kuvalitari akcija. Znači, meni pomoć ne treba. Pa moja želja da Srbija bude jedna lepa, uređena i bogata zemlja.